Pa mi smo za večeras priredili vrlo lep program. Trudili smo se da bude i klasičan repertoar večeras na programu, a i popularne kompozicije klasične muzike koje ljudi rado prepoznaju i znaju i čuju. To su sve lepe obrade za flautu i klavir. A veoma smo srećni i zadovoljni što smo u Pirotu večeras. Ovo je prvi put, baš smo ovo i malo prekonstatovali, da oboje sviramo prvi put za pirotsku publiku. Imate veoma lepu dvoranu, nadam se da će biti puno publike i sjajna organizacija. Sve ovo što smo do sada videli i dogovorili, zaista je bilo na nivou i svaka čast za organizatore Dom kulture i nadam se da se vidimo ponovo, da će vaša publika biti zadovoljna, a i želim vašim organizatorima da samo tako nastave. Evo, mi smo, gde god da smo svirali, bilo je zaista puno publike. Do sada smo nastupali u Aleksincu, Kragujevcu, Vranju, još nas očekuju koncerti u Knjaževcu i u Paraćinu. Tako da svuda smo imali lep odaziv, nadam se da će to biti slučaj večeras i u vašem gradu. Ja sam dosta nastupala kod nas i u inostranstvu, čak možda i malo više. Veoma volim to što radim i inspiriše me da stalno spremim novi program i da se prezentujem svoju interpretaciju ovde, kao što sam rekla, tako i u inostranstvu. Inače sam profesor na Fakultetu umetnosti u Nišu, kao i moj kolega Dragan Jovanović. I ova saradnja je počela nedavno, tako da vrlo lepo nam ide, lepo sarađujemo i lepo se družimo. Mislim da je to pre svega bitno za jednu dobru saradnju i dobro muziciranje, za dobro prikazivanje emocije i osjećanja, tako da očekujem da će i nadalje biti veoma uspešno i lepo.